veče, poštovani gledalci, počinje 7NS dana. Pred vama su događaji koji su obeležili proteklu nedelju. Grad Novi Sad je ove godine za putnu infrastrukturu izdvojio 3 milijarde i 153 miliona dinara. To su rekordna sredstva, a najveći deo je opredeljen za uređenje bulevara Oslobođenja. Ovog leta smo morali dobro da pazimo kojim pravcem ćemo krenuti u centar grada ili na limane. U letnjim mesecima se najčešće zbog smanjene gužve izvodi najveći broj radova, ali ove godine taj broj bio rekordan. Vozači su morali imati strpljenja, ali će u narednim mesecima saobraćajnice biti mnogo kvalitetnije za vožnju. Pa mi danas faktički ne možemo da pređemo par stotina metara u našem gradu, da negde ne vidimo gradilište, kranove, iskopane rovove, zamenu dotrajalih instalacija, asfaltiranje i tako dalje, što samo jeste jedan pokazatelj u kom pravcu se naš grad i raste, ali se i razvija, što je bitno da te dve stvari idu uporedno jedna sa drugom. Za putnu privredu, odnosno za održavanje i izgradnju saobraćajnica, nikada više nije izdvojeno sredstava. U pitanju su 3 milijarde 153 miliona dinara koje je izdvojeno za održavanje putnih saobraćajnica. Trenutno se najobimniji rado izvode na bulevaru Kneza Miloša, a tokom proteklih letnjih meseci se radilo na brojnim lokacijama. Završili smo rekonstrukciju, sanaciju, rehabilitaciju, kako god je nazivali, bulevara Oslobođenja, koji je faktički žila kucavica našeg grada, bulevar koji je izgrađen, čija izgradnja je počela 1962. godine, on je završen tamo negde 80-ih, krajem 70-ih u stvari. I nikada do sada nije bilo ništa krupnije ulagano u njega, izuzev krpljenja nekih udarnih rupa ili vagaša, kako se kaže. Tako da je to zaista jedan veliki posao koji smo obavili, tempirali smo da to bude tokom letnjih meseci kada su manje saobraćajne gužve, kako naši građani ne bi trpeli mnogo zbog tih radova, i zaista nam sada bulevar služi na ponos. U gradskom veću kažu da se protekle ove godine uradio veliki posao što se tiče rekonstrukcije i izgradnje saobraćajnica. Navode da je ovo veoma važno i zbog povećanja bezbednosti u vožnji. Jako olujno nevreme 3. septembra ponovo je pogodilo Novi Sad. U svim delovima grada pala je velika količina kiše i potopila ulice. Nadležni su odmah izašli na teren. Još jedno je nevreme zadesilo naš grad. Za kratko vreme pala je velika količina kiše koju odvodni sistem nije mogao da upije. Nadležne gradske službe su izašle na teren i radile na sanaciji posledica. Na novosadskim ulicama je bilo 60 ljudi iz preduzeća Čistoća i 40 zaposlenih iz preduzeća Vodovod i kanalizacija. A ovde nije stvar da govorimo samo o posledicama, nego svem onom što je gradonačelnik Đurić insistirao da se uradi kao najava. Mi smo imali najavu od Republičkog hidrometeorološkog zavoda da će doći do pljuskova, bila je velika verovatnoća, i mi smo u periodu od prethodnih, pa mogu da kažem, 3 dana intenzivno čistili sve, i u dužem periodu i posle sveg onoga, ali mi znamo neuralgične tačke, znamo, na kraju kraja znaju većina građana Novog Sada, to je preko puta sinagoge, u Jevrejskoj ulici, to je u Futoškoj ulici, i Jodna banja, naravno Partizanska ulica, tamo gde inače imamo te kritične kade, Temerinska, Kisačka i tako dalje. I ono što smo uradili u ovom prethodnom periodu, da smo sve to pročistili, poslali i vome i džete i da usisaju ispod rešetke, ne samo da se očiste rešetke. Međutim, kod ovog, mogu slobodno da kažem, globalnog problema, problema civilizacije koju donose elementarne nepogode, koje su sve češće, nemoguće je da komunalni sistem prihvati, praktično isprovede kod ovakvih bujični kiša, sve one količine vode koje se pojave na kolovozima. Pojedini sugrađani su samo inicijativno odmah po prestanku oluje počeli da čiste odvode. Pre svega molim za strpljenje građane, ali sa druge strane moram da kažem da sam danas bio svedok kružeći po gradu u ovo vreme kiše, da me prijatno iznenadilo, da sam video, na primjer, dole baš kod Jodne banje, gdje je gospođa sa kišnom kabanicom sama, samo inicijativno čistila rešetke. To sam slično video i kod socijalnog, gdje su se, znači, građani i preno što su stigle službe gradske izašli i praktično se i sami uhvatili u koštac sa svim onim što nam donose ovakve nepogode. A praktično sve službe komunalne koje u ovakvim situacijama reaguju su danas reagovali.
fabrici vode, preduzeća vodovod i kanalizacija Novi Sad na Limanu je došlo do prekida isporuke električne energije, zbog čega su pojedini delovi grada ostali bez vode. Ovo se dogodilo zbog kvara trafostanice. Kompanija NIS donirala je 15 miliona dinara Domu zdravlja Novi Sad za nabavku nove opreme za potrebe odeljenja ginekologije. Ova vredna donacija omogućila je kompletno opremanje dve ginekološke ordinacije u objektu Doma zdravlja na Limanu. U njima se sada nalaze najsavremeniji ginekološki stolovi, ultrazvučni aparati, kolposkopi i CTG aparati. Zahvalivši se kompaniji NIS, direktor Doma zdravlja Novi Sad Veselin Bojot je rekao da će nova oprema u velikoj meri doprineti i razvoju primarne zdravstvene zaštite svih naših sugrađanki. Drago mi je da je, i zahvaljujem se naravno, na iznosu od gotovo 15 miliona dinara koji je ovaj put dodeljen Domu zdravlja Novi Sad. Drago mi je da smo mogli svi zajedno da se uverimo da su ta sredstva iskorišćena na najbolji mogući način, da je kupljena vrhunska oprema i da je ta oprema na raspolaganju svim našim sugrađanima. Projekat je realizovan u okviru društveno-odgovornog programa Zajednici zajedno s ciljem unapređenja reproduktivnog zdravlja i povećanja nataliteta. Puno projekta je za nas. Ovaj projekat je samo jedan od njih. Meni je drago da ta saradnja već postala neka rutinska stvar. I kako je rekao gospodin Bojat, i ona vodi za poboljšanje kvaliteta građana Novog Sada. NIS će u ovoj godini uložiti i dodatna sredstva za unapređenje uslova rada svih segmenata društva, što će biti dodatni pokazatelj dobrih partnerskih i prijateljskih odnosa. Program Zajednica zajedno mislim da je fantastičan program ili projekat koji se realizuje od 2010. godine. Grad je preko NIS-a dobio više od 220 miliona dinara. Program u koji ulaže u sport, u kulturu, nauku, obrazovanje, zaštitu životne sredine, socijalnu zaštitu, zdravstvenu zaštitu, gde se danas nalazimo sa fokusom na mladima. U ginekološkim ambulantama Doma zdravlja Novi Sad godišnje se obavi 22.000 pregleda. Ulaganje u najsavremeniju opremu poput ove smanjit će se opterećenost na ustanove tercijarnog nivoa zdravstvene zaštite. Auto Moto Berza biće održana na Novosadskom sajmu od 8. do 10. septembra. Manifestacija obuhvata ponudu svetskih auto brendova, berzu polovnih automobila, izložbu oldtimera, kamiona i bicikala. Automoto Berzom otvara se jesenja sezona sajemskih manifestacija na Novosadskom sajmu. Tokom tri sajemska dana bit će za svakog ponešto. Ove godine Automoto Berza ima i više sadržaja, što podrazumeva i veći sajemski prostor. To potvrđuje činjenica da je nekih 16.000 kvadrata izložbenog prostora kako u halama, tako i na otvorenom prostoru ovoga puta angažovano za realizaciju ove manifestacije, a uz program koji je posvećen ljubiteljima dvotočkaša i četvorotočkaša skrenuo bi pažnju na aktivnosti koje su posvećene bezbednosti u saobraćaju. Cilj ove manifestacije je da s jedne strane pomogne lokalnoj privredi sektoru trgovine automobilima, da se pruži podrška sportskim disciplinama u saobraćaju kao i edukaciji mladih o bezbednosti. Nakon 5 godina ova manifestacija posvećena automobilizmu i saobraćaju nudi nove sadržaje, kažu organizatori. Novogodišnji Automoto Berzi biće prisutni dileri i distributeri novih automobila i motora. Oni će ove godine biti organizovani u hali Master, više od 15 brendova automobila i preko 20 brendova motocikala. Tu ćemo naći mesta i za biciklizam, a od ove godine i kamping. Dakle, jedna od interesantnih tema za ovu godinu jeste upravo promocija kampinga i kako to sve izgleda. U hali 1 nas očekuje ostali deo programa, oldtimeri, klubovi, udruženja, muzeji u oblasti saobraćaja, javna preduzeća, alati, sve ono sekundarno što se nalazi u autoindustriji. Grad Novi Sad daje podršku manifestacijama posvećenim bezbednosti u saobraćaju, upravo će na Autoberzi biti održana i radionice za mlade s ciljem da se više informišu kako biti bezbedan u saobraćaju. Svaki vid edukacije, a ovo je, kažem, prilika da se mladima priđe na neki malo drugačiji način, je uvek dobro došla i naravno grad Novi Sad od toga može samo da profitira.
Jedan od partnera na ovom događaju je kompanija Atlas 24 sata pomoć na putu, koja je ovaj događaj prepoznala kao platformu na kojoj će bezbednost dece biti u njihovom fokusu. Iz tog razloga također smo odlučili da podržimo projekat Zebra na oprezu, jer opšte je poznato da djeca najbolje uče kroz igru, a tamo se kroz NTC metodologiju koju je osmislio dr. Ranko Rajević uči o bezbednosti u saobraćaju. Propratni sadržaj je defile dvotočkaša koji će u subotu krenuti sa Mišeluka u 13 sati, proći Novim Sadom i stići na Automoto berzu, o čijem programu se zainteresovani mogu informisati na njihovom sajtu. Kapije Novosadskog sajma otvaraju se 8. septembra od 12 sati, a manifestacija se završava 10. septembra. Srpsko narodno pozorište će novu sezonu početi sa bolje opremljenim salama i poboljšanim tehničkim uslovima. Ljubitelji pozorišta imaće priliku da uživaju u bogatom programu drame, opere i baleta. Sezona Srpskog narodnog pozorišta će početi 12. septembra. Otvara je gala koncert orkestra ove kuće sa kvalitetnim izborom klasične muzike. 13. septembra će biti održana premijera predstave Zajedno. Pripremili smo tokom celog leta predstavu Sibila, koja će biti 21. septembra premijerno. To je jedan tekst Velimira Lukića koji se retko igra, ali je vrlo zanimljiv i ja verujem da će to biti dobra predstava. Posle toga ćemo odigrati prvi put predstavu Gogoljevu ženitbu koju smo radili u koprodukciji sa Pozorište mladih. Ona je tamo bila premijerno izvedena, a kod nas kad je trebalo bile su neke nesrećne okolnosti, stalno je odlagano, tako da sad očekujemo da ćemo konačno izvesti tu predstavu kod nas. Ove sezone će biti bogati program opere. U martu naredne godine će u saradnji sa kinom biti realizovan projekat Turandot. Mi smo nabavili kompletnu scenografiju za tri opere i sad čekamo da se taj naš plan realizuje. Pre toga ćemo imati premijeru, to je znači predstava koju smo imali pa smo je skinuli, pošto je dugo bila na repertoaru, imat ćemo u novembru premijeru Travijate za Dan pozorišta i to će biti isto tako spektakl, scenografija je već gotova, počet će se rade kostimi i pripreme. I imat ćemo najvjerojatnije do kraja godine i Šaljapina, povodom neke velike godišnjice Šaljapina, napravit ćemo jedan program koji će biti posvećen tom velikom ruskom i svetskom pevaču basu. U Srpskom narodnom pozorištu navode su tokom leta imali više radova na opremanju. Na velikoj sceni je ugrađena rotacija, a na sceni Pera Dobrinović je urađeno kompletno tehničko opremanje. Konkurs Najlepša bašta Novog Sada, koju već 5 godina organizuju Novosadska televizija, Liznevnik i Color Media Group, je završen. Od 200 bašti i vrtova, titula Najbolje otišla je u Kać. Ovako izgleda ovogodišnja Najlepša bašta po mišljenju žirija, koji je bio sastavljen od predstavnika organizatora Dnevnika, Novosadske televizije i Color Medije. Titula je pripala 33-godišnjoj Kaćanki Sanji Arbutini-Ćirić. No, nisam se nadala da ćemo pobediti, zato što ima i dosta starih učesnika čije su bašte zaista izvanredne. I iskreno, negde u dubini duše sam priželjkivala pobedu, ali naravno, znači mi pobeda još ne mogu da verujem. U toku obilaženja i predstavljanja kandidata upoznali smo divne ljude. Svaka bašta je porodična priča. Bašte su bile predivne, konkurencija je zaista velika, kao i svake godine, teško je bilo, možda čak i najteže, moram da kažem, baš iz tog razloga što smo imali nešto malo manje baštica nego prethodnih godina i onda je zaista svaka prelepa na svoj način. Svim kandidatima su uručeni zahvalnica i cvet, a pobednik će putovati na produženi vikend. Poštovani gledalci, hvala na pažnji, pratili ste 7 NS dana. Ostanite uz naš program.